Bravo, ajde da vas vidim i ja, evo da ti vratim medalju. Treneru, je boli ovo? Ne, da se nauči da padaš. Prvo to smo rekli, moraš prvo u judu da naučiš da padaš da bi mogao nekog da baciš. I judu u prevodu upravo to znači nježan put. Upusti da bi pobedio. Mija, čestitam. Svaka čast. Trener je govorio o tebi, ali ti ja ću posle malo da pričamo. Kako je to moguće, trener stari od tebe, jači, a ti si ga bacala ovako? Pa u judu to nije bitno, s obzirom da moramo da znamo da praktikujemo neke osnovne tehnike i da moramo da znamo taj balans između tehnika i ravnoteže dok mi to radimo. A i takođe treneru je to bilo lako i nije ga bolelo, s obzirom da je usavršio sve. Koji su ovo zahvati? Šta je to posebno? Ovo su tehnike bacanja. Da? U judu ima preko 100 osnovnih tehnika. Postoje varijacije ovih tehnika i za svaku tehniku, na primjer, žuti pojas se položi 10 tehnike u stojećem stavu ili nagen laza i ne laza tehnike držanja. Postoji zahvati dole u parteru, na koji način ti da zadržiš protivnika, ako se ne izvuče u roku 20 sekunde, takođe to pobeda. Gde mi je najjače? U stojeći, tu gde su tehnike, one atraktivne, bacanje. Ajde, potvrdi mi to. Šta ti odgovara? Većinom ih pobedim na jednu tehniku koja je meni omiljena. U parteru takođe znam da radim neke odnose, mada mislim da sam bolja u dobi. Tu ima sigurno i način odbrane i tako dalje. Gde sad dalje treba raditi da mi jednog dana bude balkanski prvak, evropski prvak, svetski prvak, olimpijade, zašto da ne, ovo dete ima tek 12 godina. Mislim da nam je tu ta tranzicija problem, kako preći iz stojećeg stava u parteru i odbrana u parteru. Mi nekako gledamo već ove 2,5 godine taj napadački duh, gde mi iniciramo kontakt, mi smo ti koji vrše napad, nismo se fokusirali na odbranu, što nas je možda i koštalo zlatne medalje.